Pošli ja s Marko makaron. Dobro. Naždro sam se tamo. Pa jest. Može ono dok samo matora ne dođe, ono pojačat na najjaču da malo... Ne afektira i budi normalan. Kako god, možemo i tako. Traju nam još tri kašike, jel ima? Kašike. Po tin iza kreveta i to da ne bi ja preturo, jel krenem li preturat, pobacat ću sve to u ti stopičke materi. To sam rekao i prošle godine, nose kašike, žlice, vilice, noževe, tanjire, šolje. Pa aj ja ću uzet frižider i staviti iza kreveta. A ja ću uzet šporet, jebote led. Zamisli to, burak. Evo, ja ću se napraviti pametan, uzet ću od velikog šefa frižider. I stavit ću, napisat ću Filip car i staviti iza kreveta ili šporet. To je isto, isto. Kad uzmeš tanjer, kašiku ili žlicu, isto kao da ja uzmem garnituru. I napišem Filip car na garnituri i uzmem je. Isto tako kad si napisao i na tanjer svoje ime. Evo, ja ću šporet od sutra uzet. Pa ćete na mom kurcu raditi. Jes ćete s mog kurca. Ono, klošari gladni, vide ono, nema tanjira, brzo da uzmem tanjir. A uzmi jebate, led, uzmi. Jedin, najo se da Bog da. Jel hoćeš? Da. Prošlu godinu tako, pa šta, uzimaju mi posuđe ovdje, tanjira, uzet ću frižider, sprejom. Kad treba, slušaj me, dođi. Sprejom ću napisa Filipca. Pa prošle godine, dođi. Ja i Janjuš, nemamo čega da jedemo cijelu godinu, moram molit. Ma neću da uzimam ne, para. Ne, da vidiš da stoji moje, ja sam obeležila svoje, ko da je tvoje? Evo. Esa ih ima u trgovini da vidi, se kupi. Evo, ti imaš dve činije, tri činije, imaš viljušku, kašiku, još jednu kašiku i uvijek ćeš imati tu. Kad god ti treba dođi, okej? Okay? Samo ne me se nerviraš. Što je kao uzmem šporet i frižider, napišem sprejem Filip car i uzmem iza kreveta stavi. Jel si čuo, Fićo? Kad ti treba, uzmi od mene. Ne njišti, ne kefći. Si čuo? Da. Da. E, znaš da su nam napravili majice, ne kefći, ono za što smo se sprdali ti i ja. Ne, sedi. Majke. Pa šaljite mi za moju slavu i jednu u Filipovoj i jednu u mojoj veličini. Kad ti je slava? Kojeg? Na 21. novembra. Šta je novembar? Koji je? Sveti Aranđel. Ja sam sad ugasio matora. Tek. A da, idem, vidi ti, ja sam stavio ovo, tu idem ja vidi kad je gotovo. A gdje je Alex? Alex! Dalila? Dalila? Ja sam, za koliko si? Za koliko si da jedemo, gotovo? Mogu ući? Ne. Alo, kupa se! Dobro, za koliko si? Izađi! Za koliko si? Izađi! Za koliko si? Ajmo, za koliko si da znam da stavimo? Jesi za 5 minuta? Ajde, čekamo te unutra, nećemo krenuti jest dok ti ne dođeš. Ne krećemo jest dok ti ne dođeš, požuri. A? Šta radi? Pa evo, kupa se. Sad će završiti za par minuta. Zola, imaš Malboro, nemaš? Ma neću, evde.
Imaš ti dara cigare svoje? Da. Daj mi jedno. Pare sam ti dala, evo ti cigare, dobio si jedan. Napravim sa tvojim parama, napravim 2000 i izgubim ono sve. Drži. Što se nisi zaustavio na 2000, pitam? Uzmi još jednu našmiru subotu redlju kad neće imat takve onako. Care, imaš još 150 dinara. Idi pravi, ajde. Tako, neće. Iznervirao sam se. Obraz. Daj mi pare. Ivica. Rekla sam ti nešto za to. Sada će pućeš na Markšu da popiš ozbiljno. Ajde, pravi se. Najozbiljnije ti kažem. Što ti sad položiš na mog prijatelja što te poljubi? Daj Bože da te poljubi, jebat. I tu obraz, brate. Žale se da nemaju momke, da ih nema poljubiti. U obraz možeš uvek da me poljubiš šefa. Ja ne možem silu da mi ljubiš usta. Slučajno. Zato sam prehlađen ko šupćina, stari moji. Isto, ja pijemo danas. Pa ja, ja ne mogu disat, ovdje mi se začepi. Užas. A to je zašto napuštaju klimu na hladno, znaš? Ali to je zbog korone, jebi ga, moraju se ubiju bakterije. Znojimo se noću, 90% kuće se ne kupa. Sad se svi ovi parovi su počeli da se kupaju. Moraju. Sprdo se Djedović kaže, ovi što sad parovi, sad odino počeli se kupaju, pošto znaš ima neko koji prati tu pa... A, da. Sad su stavili još ovu za dim od cigarete, još jednu iznad tuš kabine dole. Da, to je za dim od cigarete, je. Šta? Na kamerčina, ono. Gde? Da. Tako, ne možeš ni šiljit po tušem više. Ima jedna vamo, ima jedna iza školjke. S tim si mogu šiljit, bar ko čovjek, sada ne možeš šiljit s ovom gore iznad. Ja bi napravio, ja bi ogradio cijelu tuš kabinu i stavio bi gore onaj krov. Da idem dole, naš ono, da nešto. Da ideš šilji dolje. Ali smo šiljili u tom tuš kabini, to je užas. Ja nisam ni jedno. Jesi. Slušaj, molim te, ne, evo sad... Sa Sanjom nisi tamo dolje. Pa znaš da se u narod pita svađu kad je ona rekla seks, kad sam ja rekao nije bio seks. Da ne sveći. Bio... Čulo se pljas na klipu. A čuo se drugačiji pljas. Ja, što mi je... Ako me kužiš, šta ti hoće reći? Aj pesmu za Matija, se sjećaš prošle godine što si mi pevao u WC-u? A di ću se sjetiti, ja znaš da ja to smislim u sekundi. Ljudi, molim vas, nađite taj klip, znaš šta je radio? On se kupa, ja ti ima perem veš i uzme car da peva Matej pesmu. Ne, nego se u love se razumiješ, joj, kako su me iznervirali, kune ti se, nerve me, ma svi, svi me nerviraju. Ja, ali u biti nemaju me šta nervirati, ali rade ko prošle godine, što sam ja radio. Ko? A svi ljudi, gluposti neke koje su i neiskrane i neispravne. Brato, će ti dan kašiku, nož i viljušku i žiniju. I onda još kad vidim tako da nemam viljušku i nož i kašiku, slabo mi dođe. Hoćeš da ti dam? Ne, ja što ti nisi u izolaciji? Idem sad, evo, pojedem video. Može se nekako pratiti. Ja moram da bacim tuš i da nestam. Ja sam ujutru uvijek tuš. Ovo je za tebe, djevojka. Zna, kuha, dobra, mirna, prava, iskrena. Dobro drugar. Miki, zovete matora.